Se radimo reakcije. Seci. I pozdrav svima ljudi! Svi osim Joki Bas u ovdje. Pozdrav svima ljudi, ja sam Joki Bas i danas radimo reakcije. Seci. Danas radimo reakciju na klipu od magičnog videa. Možemo... Poznati joj kao Stefan Obrad. Možemo krenut. Rokaj. Srednja škola. Kad se seti, pičića svuda, ortanka svuda, seks koji želiš ne dobijaš, seks koji dobijaš, veruj mi, ne želiš, a što je svega dosta pun kurac za jebancije, nama da pakim odmoru, na časovima, izbacivanje sa časa, pretnja direktora da će ti izbaciti guzicu iz škole, pretnja majke da će također izbaciti tvoju guzicu iz kuće ako izbaci tvoju guzicu iz škole, a tebe se jebe za sve živo jer si naivan i glup ko kurac, željen za jebavanja i pičke, a imaš sam ovo prebo. Da je istina ono što kažu. Najbolje je doba kad se pička najbolje je doba džačka doba. Prošao si osnovnu, onako jedva, smoren do bola, upisuješ srednju, misleći da će sve biti bolje. Novo društvo, novo okruženje i novi ti, ko će kurac. A sad ćete da čujete i neke moje avanture i dogodovštine iz moje srednje škole. Mada fucking shit. Čućete priče džaka srednje ekonomske škole, 94. godište, koji je produžio ugovor već prve godine, jer je okinuo sa čitavih 14 jedinica betoniranih od 16 mogućih predmeta. A mi krenimo sa motherfucking shit pričom. Prvog dana kad sam došao u srednju, smorio sam se ko fan. Sve ljudi oko mene koje ne poznam... Op, ljudi! Ja imam samo 30 jedinica. Važe, Roko, ne mogu ti sa 17-16 predmeta. Ajde, srvo Roko. Iskreno živu kurac, morat ću da ih nazivam svojim drugarima iz srednje škole naredne 3 godine. Profesori nisu za zajebanciju i ne trpe svakakva tvoje sranja. U osnovnoj sam šibicom zapario kosu nastavnici istorije i dobio samo napomenu. Ovdje bi me šutnuli na keca iz srednje škole. Pa sam shvatio nema više onog zajebavanja i bacio sam se u bedak. Bio sam klinac koji je pretežno samo slušao rap muziku i tako se oblačio. Prvi dan u škole sam pao u širokim pantalonama, majicom i preko majice sa majicom bez rukava i sa izbačenom kajlom kada sam došao iz džungle. Namršten jer nisam nosio naočare pa nisam dobro video, non stop slušao muziku na sluške i jebalo mi se za sve oko mene. Na prvom uglu, posle prvog časa, nabasao sam na nekog rmpani od 2 metra koji je nagazio na moje jebene patofne. Mislim, patike, to zove patofne. Nabijem ga na kurac, video da čutim, pa ponovo me nagazi na patofnu. Okrenem se, ja reko, alo, rođače, šta me gaziš? On počne nešto da se širi tu ko čuran. Vidim ja da imam 2 opcije. Ili da se i ja širim i udarim ga prvi, dobit ću zasigurno batine, već je od mene. Ili da čutim i ispadnem pizza i opet ću dobiti batine. Reko, kako god da okreneš, popit ću ih. Hajde barem ko muško da popijem batine. Potučemo se mi tu u školskom, povaljamo se po zemlji i nekim tamo šišarkama, okupi se narod, krenulo veselje, u vidu navijanja i dobikivanja, jebi mu mamicu, razvali mu vilicu, dobih ja tu batine koseljak ispred mesne zajednice u svađi sa komšijom, da li je Slobodan Milošević usro državu ili nije. Al sam bio srećen jer sam ga barem jednom gospodski onako zakačio pesnicom u arkadu. Zaglavim ti ja prvi dan, zanjela me bukvalno u kancelariju policajka što je radila u školi kao obezbeđenje. Ovake si se imala jebate kofinske boce. Tu više već vidio da ću da pravim neka sranja i uzeli me svi na zub. Rekao mu ja, počeo pre ovaj da se širi, nisam ja kriv, gazio mi po patofnama, a ne vredi, nisu mi verovali. Upoznam ja tu svog kasnije najboljeg ortaka tako što smo se upoznali preko zajedničkih interesovanja, preko rap muzike. Slušali smo isti rap. Prvog dana škola on mislio za mene da sam neki namršteni, nakučeni seljačina kog je hteo da bije, a ja za njega da je neki plavušan pegete kog ću ja da bijem. Pa se povežemo sa još jednim njegovim drugom i krenemo da snimamo neke rap pesme. Ekipa se zvala Black Street. Znam, zvuči jadno, ali nama su te pesme zvučile baš do jaja. I to je zvučalo jadno jednako kao... Samo, zaustavim da Joki može ovo izdetirati. Nazim naše peko grupe. Više sam vremena provodio sa društvom van škole. Joki, morat ćeš ti je tjera dugo. Ja sam samo ovak...
kreći, preskočimo taj dio, ajmo dalje. Juki ne zna editirat, hvala. Slabo, like. U samoj školi. Ne, Juki je pravi editor. Editor! A mogu se oko ljudi da rokamo Fifu i Čuješ. Čuje se, sve se. Ja se čujem! Prošao 3 godine ni na jedan jedini čas. Na kraju 3. godine profesor fizičkog nije znao da sam to ja kad sam došao na zadnji čas, čisto onako iz poštovanja prema profi. Već mislio da sam dežurni koji je došao po dnevnik. Rekao mi barem Stefane uradi kolut napred i nazad za trojku. Počeo ja tamo da se migurim po strunjači, nagnječio rebro i lepte jebo. Dao mi dvojku iz sažaljenja. Sve vam to govori, sve vam je jasno. Pokušao sam da se penjem na onaj jebeni konopac, nagrdio sam muda na ono sanje, majke mu ga nabije, prve nedelje srednje krenuli časovi, ja već nemam blage veze šta se dešava u matematici, fizici, hemiji, geografiji, istoriji i sa još 8 predmeta. I jedino sam srpski jezik razvaljivao i imao 4. Već sam zagledao samom sebi da ću da padnem onih 13 predmeta. Tako je i bilo. Kroz celu školsku godinu u tim predmetima sam vuk. Samo, hoćemo kao ovog raditi plaćink, mjese do plaćink. Dobra, aj daj, ruke daj. Petone od kečema. Usma? Njega ne ražem. Još bolje. Dođi, okej. Okay. Kasni, Predmetu kasni. Predmetu po najmanje 6 komada. Njegovo brato. Crni sine, kad je majka vidjela... Volim talent. U takvom predmetu po najmanje 6 komada. Crni sine, kad je majka vidjela na kraju dnevnog... Češ ti nek, ovo je za kruh, krivi si uzela. Vero, ti Vero, dijeđela. Znaš njegova djeva. Ja se gledam. A ne. Ovo je za piletinu. Ovo je za kralu. Daj pokaži tam. Family friendly. Znači. Ovo to je za piletinu. Luka. Ovo ide sad. I od svađe i od njega života. I tako, ovu godinu rođače sa 14 jedinice i sa 450 neopravdanih izostanaka. Sa 14 jedinice i 450. Ovo se sugu za ljevi postoji. Ako želite drugi deo mojih avantura iz srednje i kako sam ja to provodio u srednju školu, lukavu se nas me jedu, molim ste. Ja ću biti jako kada sam tam video. ovo ti je quality content, bitches. Quality content. Ajde gledaj sad ovo, ja onda idem. Eto, pojačaj. Pozor za nastavnicu Zemljansko. Pojačaj. Yo, no, friendly. Pojačaj. Friendly. Stani, pozire. Šta me jebeš? Kad zoveš? Zapravo ne treba, može i tak biti. Bitno da mi čujemo, ja ubacim lagano. Ja pozdravljam svoju nastavnicu Zemljansko. Ne bi ja. Koju, sirenu? Ne sirenu. Golaričku. Obat. Golarički vlak je 85 godina minimalno s PDV-om. S PDV-om. Psst. Ati. Zato ću da će se odbiti neće. A drugi se odbiti. Brate! Brate! Aj, stinje mu jedin. Prvo da je vedan iz tebe. Sam dobri sam nam jebe. Što? Kad budem prebrzo da tira. Opšte, nešto malo sponije. Ovo ja mislim čemu. Boli. Se.
telefon. Ajde, ako. Ako mora. A sad je ovo uspešiti. Kosinus. Šta je kosinus? Ja. Pa kosinus... kosinus je... Kosinus mu dođe kao naša kosa. Nije, nego kosinus definicija. Obelujem se, ja bih kosinus je, čekaj, postoje dve, mislim, zavisi kako shvatate, sve to je individualno, da? Sve to je individualno, označava kosinus i samo dođe kosinus. Kosinus, šta mu dođe kosinus? Naj. Gdje je pas? Koji di je? Magični pas. Jeste ona sad jebat? Ajmo. Idemo dalje. A da. Ne znam, profesor. Nemojte, molim vas, keca, da nas slavi. Molim vas, nemoj. I jest, imam sve ključe, da li imam i nikoda, ni tri slave, četiri slave, tri slave, četiri slave. Ništa. E, kosinus, Sona kad bi ono zoveš. Imaš, ako doćeš prnut na čas, a ne znaš, hoće se čuti. Neće. Pusti da vidimo ishodak. Dečki. Okay. Znači, navadite čep sa nevenovom masti. Stavite ga mačkom u župak. Daj, ti pusti. Sinko. A čekaj, tu je... Dobro, vrata, ja vraćam se. A čep imamo. Povucite mačka za rep. Nešto prvo sigurno. A ko ovo izređeš je jebo ću? Mi ćemo te jebat vam. Jer ćemo da radi na čijavu. Treba ti više oči na čijavu. Ti manja razlika da... Prate. Ovo je ovo što ih zove. Prate. Znaš odgovor, buce? Brate, ok, bka, mali, jadan. Ja znaš što. Ali prepiše, da. Izvinjavam, sprosere, tam mogu WC. A što? A zamisli mi sile. Hvala mi srpiće. Hvala za te. Ovako i mene jedna nastavica nije pusla na IC. I da tamo će niko ne sjedi sa mnom u klupi. Mi
istina, niko više nije s njim u razred. Izbacili ga van iz dobro za posljednog programa. Bog ti ne zovu ga sjeni. A nisam mogao tapiti. Ja sam htio še s njim. Daj klikni. Tamo se usina. Redi. Ovo je igra Fortnite. Eski, ja sam moram biti doma prije 20 minuta. Nije, ti još stiriti sa mnom. Ajde, daj. Nije! Daj ti pusti play da završimo ovo. Nije ti još sjeći, zato spavaju zajedno. Zato već daj sve kaj ne trpete, znaš što je znao, ne znaš što ne znaš. E, Luka, ovo je tvoja. E, ovo je tvoje. E, Luka, pusti, Luka. Pa ne sjeri, ok. Kak je zalo? Ono kad beraš jedi s jukom u klupe, a? E, muca film s postola. Nemam žvaku, nemam. Ne, žvaku, nemam. Brate! Imaš odgovor pod B. Pod B. Pod B. Mamu ti jebe. Ne, kao Berina sesta. Ne pratite na Instagram. Ili na sestra na Instagram je pavić.lo. Da puzi do kraja, ti jebni 20 sekundi. Ne, ne, daj još 20 sekundi. Čekaj. Ovo sam kao kad bi još od faktora bi jebeni gemičer uplatio sam. Ljudi, to je bilo to što tiče, subajte se na Instagramu. Pavić.l, znam da imam lijepo čelo, ne trebate to gledat. Pitanje za 500 kuna, na kojem kuhinskom elementu... Na kojem kuhinskom elementu stoji kamera, ko pogodi 500 kuna od Jokeba? Okej, ljudi, skužio sam, nismo napravili kraj, tako da, nadam se da ste uživali u ovoj reakciji, ako želite još ovakvih reakcija, stavite like, sujete se ako još niste, a mi se vidimo u nekoj idućoj reakciji, do tada veliki pozdrav i uživajte mi.